Policija Kosova se neprekidno angažuje za veću bezbednost saobraćaja. Zahvaljujući policijskim angažovanjima i sensibilizaciji građana prema poštovanju saobraćajnih znakova, postigli su se pozitivni rezultati u smanjenju opšteg broja nezgoda, a posebno onih sa fatalnim posledicama. Policija Kosova nastavlja da apeluje kod svih građana da poštuju zakonske odredbe, da poštuju saobraćajne znakove, kao da se prilagođavaju vremenskim uslovima u cilju sprečavanja udesa i stvaranja veće bezbednosti u samom saobraćaju.